Već, ja? Takneš li mi još jednom ima bradavicom i bude tvrdi ima to da uđe u snimak. Lako će Danas djeca snimaju 4K. Dobar dan. Ja sam Nenad Šilje Stefanovski, sa mnom je moj kolega Dragana Medaković. Devojčko Mirković. Hoćemo mi da snimamo taj YouTube. Tako je, i u suštini smo shvatili da ne treba puno sad biti uspešan. Da bi bili bolji od najgledanijeg YouTubera u Srbiji, samo da ne siluješ maloletnice. Da, kupili smo i ovaj green screen. Koji vi ne vidite, ili smo ga sklonili, ali evo za vas. Pusti na kratko samo da bude zeleno. Ako budemo radili YouTube emisiju, bit će isključivo srpskim kovanicama, tako da ćemo ovo zovemo zeleno platno. Zeleno platno. A ne zeleno, da bude autentično zeleno. Muslimansko zeleno platno. Ne. A pazi, u Pirotu se još pre Turaka krenuli da prave platna i čilime, razumeš? I onda došli Turci i kaže, može li vi nama da ispletete, ali zeleno da bude onako. I kaže, ne možeš da leti, ali kad ga staviš ovako u 4K, možeš da staviš poslije da letiš. Oblake dodaš i onda bude dalje. Da osvojiš Kosovo, pa ga vratiš poslije par stotina godina, opet sve može. A ga vratiš ponovo vrata. Da. U jednom trenutku smo dobili publiku. I onda smo izgubili Kosovo i publiku i sve. Treba kažemo, ćao drugari! Ja sam gledao da entuzijazmu sa entuzijazmom. Ćao drugari! Ovo mi je prvi video koji ikad... Tako je, mi smo otvorili YouTube kanal. Ja sam Dragutin Stefanović, sa mnom je... Također, brato tetke, drago da što ste došli u naš prvi show. Like, subscribe, share. Da, ima i toga kao naš. Like, subscribe, share, comment. Zagrli majku. Ovako. Prenesi joj koronu. Sram. I tako oni kažu ono, ćao drugari, i onda ima 10 minuta ničega. Poznato mi je to. Nego, Nenade, kako tebi korona ide, kako je se izlečio? Kako je to dobiti koronu 3 puta? Kako je to srpski? Srpski, realno. Kako je to izgledati kao da si preležao koronu i umro od korone u isto vreme? Pa, ja sam mislio stvarno da se posvetimo u ovim našim emisijama baš o vakcinama. Vakcina protiv 5G mreže, vakcina za 5G mrežu. Ako hoćeš, brži protok. Tako je, kroz krv da ti ide. Vakcina protiv maski. Pa što ti veći pritisak, to ti brže internet. Tako je. Podeš na slavu, pa samo torrentuješ cijelo večer. Streamuješ cijelu slavu. Na Twitche kažeš. Jel misliš da su oni na slavama što se ucirkaju onako ko zmajevi, razumeš, što samo kenjaju i žena što stalno govori nije moj Miladin ovakav, samo kad popije, inače divanje. Ne kažu to, ali sam vidio mnogo puta ono kao, nemoj Miladin, nemoj sad. I poslije piju rakiju, pa jebi ga, piju bi ja da imam te muke. I kažu da za Svetog Iliju ne treba raditi u polju. I onda za Svetog Iliju ljudi ne rade u polju. Osim žene koje moraju se porađaju, onda se one porađaju u polju. Ali ispade da ljudi rade... I što god se rodi se zove Ilija. Da. I muško i žensko. Ili Sveti. To je moj srednje ime. Sveta Ilija. Sveti ako bude na poternici, ono kao Ilija Petrović, znani kao Sveti. 6 ubistva, 4 silovanja, 2 pljačke oružane teške. Aj se predstavi, Dragutine, ljudima, recim kao sam. Dakle, ja sam Nenad Šilja Stefanovski, poznatiji kao Nenad Stefanovski. I ovo pored mene je moj dragi mi kolega... Zdravo, ja sam Zoran Đorđević, nekadašnji premijer Srbije pre nego što su me smenili sa vlasti, ali mnogi od vas se toga ne sjećaju. Kad je to bilo? Juče. Ja bi mogao da zadržim ozbiljno facu, pokidao u komediji. U suštini ovo radimo od muke. Da, korona mi nema šta da radimo. Dosadno nam je, pa smo rešili pravimo YouTube. Ja sam rekao, kad je Gocu Tržan udarila kriza, onda može da udari svakoga, pa i smrtnika. A mi hoćemo te YouTube pare, vidimo, lešite se svi od YouTube para. Asus, pošto nisi više sponsor baki, pracu, kome treba matična. Ne meni, jer sam kupio od Asusa. Cool smo s decom, generalno ovako. Jebote, radimo dodatnu nastavu. Radimo dodatnu nastavu. Sekcije da radimo. Ja ću radim ekskurzije. Ovo je Deco Golubac. Ako već roditelji nisu odveli u prethodnih par nedelja prisilno ili voljno ili evo ga Golubac,
Da znate, Nikola photoshopira vaše slike ako želite da izgledate kao da ste bili na Golupcu, jer sramota je da... Sramota budete jedini koji niste. Ovo je jezero, ovo je Roze jezero, ovo je Željko Mitrović, davi ptice u Roze jezeru. Pravi roze flamingo sa belih supova. Ništa, gledajte nas u narednoj epizodi emisije koja se zove Nikola Silić i Svetoljub Dragojaveljević, Makedonac, inače naš ministar poljoprivrede. Drago nam je što ste došli. Šta mislite, kako će biti priliv kukuruza ovoga? Pjebi ga! Dobro, drago nam je što ste ovdje u našoj emisiji Znanje i manje, kukuruza sve manje. Inače, kako si ti žalosti ovo? Da, pošto je korona, ja sam rešio da pustim bradu. Svi smo nešto pokušali da promenimo na sebi. Pa ja sam pustio moju korontinku. Karantin bradu. Karantinka je frizura, a koronarka je brada. Koronarka je bradica i ona raste i imam do 20 nekog septembra ću te puštat. Tad se završava korona. Tad se završava korona, čisto znate šta smo rekli, kad 21. septembra kraj korone, tad otkrivaju vakcinu za koronu. Znači da vidimo, pošto mi je ovo najduža brada što sam imao do tada pit. Korona, Jest. Eto, to djeca nemoj da radite. Nemojte pipati tuđim ljudima brade. I ja sam isto imao nekoliko promjena dok sam bio u karantinu i prvo smetala mi je visoka kosa, a onda me žena ošišala i ošišala me na keca. Imao sam karantinku, to je tada bilo in, a nisu mogli drugari da me zezaju jer tada niko nije imao drugare. Bili smo u karantinu i onda sam vidio na jednoj reklami da je to zapravo cool. I onda sam počeo da puštam bradu, jer onda se vidjelo da ja zapravo imam bradu jer nisam imao kosu tada. I od kad sam počeo da koristim ovaj prirodni preparat... Pa to je taj prirodni preparat, ja sam u tim godinama. Samo vene i arterije, to su moji smrtni neprijatelji, najbolji prijatelji. Goriva... Ajde koliko brada, pređi ruku. Izgoreo sam se jedno... Učenje, ponavljanje, majka učenja, što znači da je učenje majka ponavljanja. Pa vi, deco, nemojte da učite, inače ćete da ponavljate školu. Nikola Silić 2020. Hvala, pametija stavku sam rekao u životu. Samo izleće iz mene, jevo. Da se ukleše u naš YouTube kanal. Tokalno ponavljanje majka učenja. Ja radim ovdje. Za nas. Za porodicu. Za YouTube pare. Za ovu decu na YouTube-u koja nas gledaju. Nemoj. Kriza je, pandemija. Ja nemam, pa još da se ugušim dodatno. Pa dobro, Nikola, vidiš ti ovo. Jele, mislili smo da imamo neke emisijice. A šta je sljedeća tema koju matematika možemo? Nećemo matematiku. Koji ti je omiljeni broj? 4. Ujebate, ja isto. Ja isto volim da lažem. I to je algebra. Ta je algebra koji kurac, tu grčki nešto. Šta je algebra ljubavi? Algebra ti je nauka o izučavanju algi. Kako da praviš bra od algi. Algebra... To je pogrbljeno, da. Ja sve vreme si... Zašto? Možda mi ispraviš tamo u taj green screen ovako. Mogu ti nabijem jednu šipku u leđa kao ovom Hoću da izgledam kao Željko Ražnatović. Šta jebano? Kao da bi cijelu Srbiju držao na svojim leđima, da. Može. Jesi Željko? Ne, kako se zove? Željko Samrđe. Željko Ražnatović. Veljko Ražnatović. Veljko, jebote, ovaj mu... Ja sam mislio Željko Spika. Nećemo ovdje uopšte. Željko Mitrović. Željko Mitrović. A A Rodoljub je Petrović. I Željko Mitrović je Rodoljub isto. Jel on voli Srbiju? Željko Mitrović, 2024. Koje ti je omiljeno slovo? Ž. Dobar je. Ne postoji pogrešan odgovor. Epizode će biti po 10 minuta. Ti ćeš biti po 10 minuta. Koji si film gledao? Nenade, koji si film gledao? Jelena, koji smo film gledali? Treba ja da budem u emisiji. Kako se zove film? Million Ways to Die.
Šta je rekao? Gledao si film koji se zove Million Ways to Die in the West. To je jedna retardirana komedija za retardirane ljude. Zato nemojte se čudite što se Nenadu sviđa zusrana komedija. Dumb ways to die, so many dumb ways to die. Dumb ways to die, so many... U šta si gledao, Nikola? Što sam posljednje gledao? Pitam što sam posljednje gledao. U šta si posljednje gledao, Nikola? Gledao sam u medaljon koji nosim oko vrata u kome čuvam tvoju sliku. Ne može ovako sad na green screenu prolaze naše slike, ono... Zaljubljeni. Korona bam. Da, interesantno da su naučnici dokazali da na ovom... Ako ne možete da liznete ovaj deo tela, znači, ne može ni korona da opri, zato se ljudi ovako pozdravljaju. I zato tu maske drže. Da, To je jer najporednije. ovo je najčistije mjesto na svijetu. Ako možete da poližete lakat, nemojte. Ništa vas neće spasiti. Nemojte da ližete laktove. Imao sam drugara koja Delo je logično, ali ajde. ovako zatvori usta i nos i dune I onda miriše. i vazduh krene da mu izlazi ispod kapaka. Keja mi ružice. Tiso noći. Da, bre. Jesi ti sećaš Jackija, Dragane? Zatvori nos i usta i dune i ovdje krene mu šišti ovako. Pa šta je on, protočni bojler je? Je. Kus, kafa je gotova je. Ima bušna sinus. Pa da, ali mislim vi kapirate Negde je bio suši, bušan. nos, usta, to se povezano u glavi je komravinja. Ajde duni tu. Evo Doni. Si čuo? Slušaj. Šta je, produvavam oči, je. Ali nema prašine, jer tebi kad upadne nešto, pa se lupkaš, pa voda, a ovdje... Šta si ti, flaša kečapa, ja ti poing. Pa, da ti se ne izbaciš napolje. Elem, mi smo dva neškolovana deteta koja vidi da se bave eto YouTube-om, svaki like i subscribe i share i comment I šerujte isto. i Lajkujte, amin lajkujte. i molitva I oče naš. 2 puta Tako je. i spomenite nas u vašim molitvama jer želimo da uspemo s ovim jer god sa tržan je pukla i mi ćemo je. realno... Ja sam Đorđe Davi. A ovo je moj Ja sam kolega. David Đorđe. Tako je. Ovo je David Đorđe, ako znate da što mislim. Ajoj, može budale, O, tragedy. Ne, ja ću ti mene što ti. Nemam dobar comeback na ovo, realno, zanemeo sam, realno. Realno, ovo je izlazna špica, to je to.